naš tradicionalni spust gumama rekom Nišav, popularni rafting na Nišavi, jedna od lepših naših manifestacija koje se svi radujemo, jer stvarno bude veliki broj učesnika, puno dece, roditelja. Svake godine imamo iskustvo da bude negde između 200 i 300 učesnika, tako na osnovu toga mi pripremimo dovoljan broj guma kako bi eto, svi zainteresovani mogli da učestvuju u manifestaciji. Kao što smo rekli, 30. polazak je u 11 časova ispred zatvorenog bazena. Obezbedili smo buseve koji će eto, prevesti sve one učesnike do tačke polaska. Ove godine to će biti kod gradskog kupališta, iznad gradskog kupališta, kod niskogradnje. Malo smo skratili trasu u odnosu na prošlu godinu, jer je nivo Nišave jako nizak. Tako da, eto kažem, opet bit će dovoljno da nekih sat vremena uživamo u tom spustu i pozivam eto sve zainteresovane da dođu i da uzmu učešće u ovoj manifestaciji. Još jednom bih samo napomenuo da eto predlažemo da učesnici pođu u patikama, jer je opet kažem bezbednost na prvom mestu, dosta je oštro kamenje, tako da eto bar iz te strane koliko možemo predupredimo eto neku neželjenu situaciju. Mogu da učestvuju svi zainteresovani, da li postoji neka starosna granica? Imali smo prilike da protekle godine bude tu i od, što bi se reklo, od 7 do 77, tako da pozivamo eto i bake i deke i sve oni koji žele i smatraju se sposobnim da eto mogu da uzmu učešće u onoj manifestaciji, da dođu, da se družimo. Spust će trajati, znači polazak je u 11 sati, kada se budemo svi prevezli gore do tačke polaska, krećemo i okupljenje kod Golemog mosta, gde će eto biti okupljenje još jedno. Za sve učesnike obezbeđeno eto ručak, zabava, muzika, tako da na lep način provedemo ovaj dan.